Pa zašto vi za ovaj posao ne angažujete nekog glumca koji ide u crkvu? Za njih bi to bio greh. Pa ti si mi idealan. Što? E, nisi postan, nisi bezbožnik. Sebi. Pa to ne se opterećujete, pa to sami normako, pa ti si komšije, pa ti kome ja sam. Osaka, iz kog kraja Bosne? Neću da budeš patrija! Ne, ne. A šta je najgore u finalu? Pa to što sam radio. Ne, ne. Nešto je trulo u državi danskoj.